moja Miljana mene snimala, ali gospođici se mnogo spava. Ja sam dobila neku inspiraciju za pričanje i meni se uopšte ne spava. I evo odlučih ja da nastavim snimanje svoje. Još malo glupiranja. Pa onda i ja da idem. Jo. Šta da vam kažem? Sem da ne znam ni ja. Ne znaš ni ti više šta da mi pitaš. Stvarno to ne liči na mene. Svako ko ja uvek imam nešto da pričam i uvek nešto da plepećem, ali ovog puta ne znam šta mi je. Da li ova perika žuta utiče na moju sivu masu, odnosno moj mozak? Ili šminka? Da li sam se uplašila same sebe? Pa nemam nešto pametno da kažem. Pojma nemam, ali tako je kako je. Eto, Miljana mi se smeje. I bezobrazna, jer neće da me snima. Treći pokušaj i dalje ništa. Pokušavam da budem fina. Pokušavam da budem, kako se kaže, skoncentrisana, šta lupeta. Ovo mi ne ide. Nemaš inspiraciju. Nema. Ja bih rekla da nemaš. Kako ja da namestim ovaj, a da mi se ne vidi prstić? Što nisam, ne znam. Neki ugao bez... Čekaj. Ćao! Na kafi sa Gagom. Ne, sad je nemoguće na kafi sa Gagom. Sada je tačno... 2 po noći. Dobrodošli. Ljubim vas. Ja sam Dragana iz Niša. Živim u Lugano, Švajcarska. Horoskop se zna Vodolija. 40 i neka mi je. Dve ćerke, unuka. Šta još reći? A ne zaplakati. Jo, Bože, koje glupo. Moja Mica mi se smeje, ali baš ne briga. Ja odlučih da snimim ovaj klip i ona možda samo da se smeje, ništa više. Pa i ne stoji mi ova plava kosa loša, a? Šta vi mislite? Možda malo crazy, ali... S obzirom da živim stresan život tamo preko, ovdje mi je sve dozvoljeno. Antistres. Antistres dolore. Stres antidolore. Ne antidolore. Dolore je bol. Možda i bol. Ali antistres. I Miljana me ostavila, neće više da me snima, otiše ko bejagi da spava, smije se meni i ovamo. Rekao puta. Elem, gdje smo stigli? Kod moje krizi frizure ili antistresa ili poziva na kaficu, ali sad je kasno, možemo sutra da pijemo zajedno, ali tako? Pijem bez šećera. Šta reći još? Volim crvenu boju. Ja se izvinjam što je ovako snimam s telefona. Malo je mračno ovdje gdje ja sedim. Ali, nadam se da me vidite. Dobro. Šta sam htjela da kažem? Nico, podsjeti me. Volim crvenu boju. Moj san da vozim BMW X6. Šta još? Ništa mi stvarno ne pada na pamet.
se moj sviđa antistres šmint. Nadam se da vas nisam uplašila, kao što sam ja sam u sebi. Ne mogu da se prepoznam, a ovo me tako zateži kada imam masku na lice. Protiv bora, antirid, sa kolagenom, white kolagen. Moje srce kako vam se sviđa. E dobro, nećemo sad o srcašcima. Elem, ajde, gdje smo stali? Kod Miljaninog spavanja, moj asistent mora da ga menjam. Zašto? Zato što nećeš da me snimaš, zato što ja moram svojim mobilnim telefonom da se snimam, a snimak nije dobar. Ne znam koliko će ljudi da me vide. Lepotice moje! Devojčice moje, pa čak i za mušku populaciju, jedan veliki grosso grande bacio, kis jedan veliki. Ne smemo jaču polovinu da zaboravimo, ni slučajno. Sem da je život u Švajcarskoj veoma dosadan. Te stoga vidite kako kad se dođe u Srbiju potpuni relaks. I obožavam da dođem. I teška srca se vraća. Ali što se mora nije teško. I meni nije jasno, prosto ne razumem gde ima logika ono što se mora nije teško, ali koriste svi, pa ide ja. Izlupetak se ja, istrtljak se ja, definitivno nemam u ove sate inspiraciju, što ne liči na mene. Ali probat ću ja u neki naredni klip, naredno druženje sa vama na kafi sa Gagom. Možda ću imati više inspiracije sa nekom drugom bojom kose. Sa nekom drugom antistres kreacijom. Ali sve to nije ni bitno. Toliko od mene. Ljubim vas puno. Grlim vas puno. Bacio grosso. Buonanotte. Se vidimo u nekom narednom klipu sa novom kreacijom, novom frizurom, novom bojom. Nisam rekla, moja omiljena boja je crvena. Da. Da ćemo naći nešto crveno. Crveno na radost. Ćao! Buonanotte! Ciao. Papa. Da, zaboravih najvažnije od stvari da kažem. Sve to lepo. Sve sam se ja to kao lepo antistresirala. Sa ovom mojom make-up kreacijom. Ali, postavlja se jedno pitanje. A to je... Samo da namestim ja mobil. Kako skinuti sve ovo? Samo sam sebi napravila posao. Ali sve jedno. Meni se ovo jako sviđa. I uživam u ovome. I nadam se da se vama sviđa. A ja ću se već nekako snaći. Skidam moje crazy make-up kreacije.
to the city life, flashlights swimming far.